dolje mu pirot. Idem dole na jug u smrdljivom vozu, da zatvorim krug, da zarežem lozu. Da zatvorim krug, da zarežem lozu. Da naštimam žice, da popijem vodu sa guševice, da popijem vodu sa guševice. Idem dole na jug dok tiša sipi, reka Nišava je moj Mississippi. Idem na jug, idem na jug, da saberem se, da zatvorim krug. Idem na jug, idem na jug, da saberem se, da zatvorim krug. Bravo, je to tvoja stvar? To je pesma Boris Starešina tekst. Dobro. A Slobodan Kosić, Rusty Strings. Aha. Ja sam bio bivši član Rusty Stringsa, sada svoga karijera. U stvari, gost kao zeleni zec, ovo je, znači, Echo Art sesija, Green Rabbit, zeleni zec. Aha. Odnosno, trenutno sam ja. Da. A možda bude sekcija, pošto imamo i snimatelj. Da. Kaži mi, pevaš neku stvar od Pirgosa? Đoka je umro, nažalost. Đoka je umro kao i mnogi drugi poznati umetnici. Ta scena mi nije strana, međutim, nemam... Nešto sasvim kratko. Ako ti je ostalo u sećanju neka strofa, nešto. Pa, ne znam, ne mogu sad trenutno stvarno. Dobro. Ne mogu da se setim. Možda ću... Dobra ideja da se ubaci to. Da. Dobra ideja. Kaži mi... Ovo je način da preživiš, ali i da pokažeš pa dobro, nešto izvod. Nisam, da kažem, da sam egzistencijalno ugrožen. Ovo je organizacija koja je registrovana i koja radi dugi niz godina, ali za svaku organizaciju je potrebna financije, potrebna je aktivnost. Da. Je li ovo sve tvoje? To je sve moja lična svina, da. Sve je moja lična. A što si zabrao u situaciju tu, u ovoj polišu? Zbog parkinga. Ne mogu to da nosim, znači tu su mi kola. Aha. I zgodno mi je. To je mislim, jedan od jačih razloga. Šta radiš ti inače? Pa ja sam, kao što rekao, zeleni zec. Zeleni aktivista zelenih. Da. Mi smo se viđali ti, a gore na Dak Banjici. Viđali smo se i šta je dalje, bilo s tim? Taj... Kao što znaš, soleni bazen je ruiniran skroz. Da. To je bio primjer znači, održivog razvoja obnovljivih izvora energije, termalne vode i solarne energije. Tako je, da. Znaš da smo mi to volonterski... Bili smo tamo, da. Da, volonterski sam radio, borio sam se. Međutim, to je uništeno od strane huligana koji su, znači, lomili, znači,
Da li su to, vidite šta se događa, da li su hormoni, da li je nešto, neka... Dobro, to je njihova stvar, ali su nevaspitani i... To je nevaspitanje. A kaži mi šta je sa tim gore, ili ideš ti gore? Ja idem, obilazim sad se onaj gore bazen održava na izvorištu. Međutim, i tu je zapušena cev. Ja sam tu vodu ispuštao pretako zato što su bile patogene bakterije. Međutim, sad je i tu napravljena, i tu je otežano. Znači, otežavaju na sve načine ljudi i ja pokušavam da dobro... Jer ti si aktivan gore još uvek? Ja sam ideš aktivan, gore. Idem, da, da. Kad ideš? Pa idem kad je lepo vreme. Da. Rekao si mi prošli put, kad smo se videli, da tu i vodovod pomagao, radio. Vodovod je pomagao, opština je uložila, javni radovi su bili, ja radim javne radove od 2010. Da. Pomagala je Republika određene programe, pomagala je opština, non stop su pomagali. Ulagalo se u ekologiju, međutim potrebno je aktivno učešće građana. Bez aktivnog učešća Govorimo građana... Govorimo sad o onom bazenu, o ekologiji, drugi put ćemo... Bazen je uništen, uništen je. A dole u onom bazenu na izvorištu? A ono je zapušeno, ono izvorište, zapušena od, i ne mogu da, ne mogu da se izbacu te patogene žabokrečine. A kaže mi, do tamo prilazak isti i dalje? Prilaz je taj koji je i dobro što je tako, jer kakvi smo i to bi uništili. I to bi uništili. Da. A od ozgo, sa dobrog dola, se može? Pa može, dobri dol, to može, znači, nizvodno niz reku, ako vidiš. Od ozgo... Ima staze, ima dve, tri staze, da. Da.